Da, report, no skinove. Ne veseš. Meni ne trebaju skinovi za skillove. Dobro, ni njihova mis nema skin, šta? E, da vidimo magiju. Pa V ćemo da znam, da. Au, 1.54 na... Na level 1, već. Aha, sad košta 40 mane, već. Animacije nisu promenili. Daj im ostalo. Što manji helta više djela. Pa da, ja ne mogu da farom... Ovaj skida 150 helta minion ovaj.
A, ta animacija. Ko su mu sporili auto tako ovdje? Dobro, lepo sam skinuo. Pa loše, već. Šta je ovo? Nisam stigao ni da flasham koliki je delay, već. Samo da imam suporta, ne ovog Gravesa. Bonus range, cooldown. Ajoj. Tako je. Idem po šinu ovdje, ti nije. Evo ga. A ovaj sve promaši, neće ga ubiti, već. Ne radim damage, već.
Ajajaj. Ništa, čekam late game. Ko je postavio? Treba mi level, ve. Shutdown može, sa njim za... nemam još. Ah. Pa mogao bi, ali... ne znam, ali... Jao, igra Fenixa. Da igra Tigra, ubio bi Gravesa sad lagano. Desi je Rueno. Bolje da se ne pomeram. Artiljerija, ve. Je, leć. Možda pokupim neki kill ako mi ostave. O, znao sam. Ali ne više man. Pobegla mi ova, ve. Uzem to.
Baš zabavno, ovo. Evo, već killing spree, ve. Ne, fidom se polako, dosta. Krenut će se... Neće. O, dobio sam i asist. Evo ga baron, ve. Ovog barona poznajem. Attack speed, ve. Idem dole, evo. Sad ja farmam dole, ovi se vidi. A ovdje je 750, evo. Samo ću stanem na mjesto i da udaram, ve. Da, ve. Neću ja se pomeram, ve. Caitlyn top. Neću to.
Aj, aj. Ne znam ni kom budira, ali. Nimo čistim top. Promašio si. Ope, mnogo. Opa. Trem još critical, ale. Šta da je critical od ovih novih itema? No, samo može infinity sudno, šta je. Ja! Nisam gledao, gledao iteme. Oni su smanjili cooldown i za ove trapove i može 5 da ih stavi sad. Ajme.
Ay. %, to je sad okej. Sad ćemo još attack speed ove. Možda ovo. Evo ja fukove. Šta je krug oko mene? Ajoj, ba. Nisam ni morao bacim heal. Šta, završavamo? A ovo je. I umro je. Ajoj. Da, verovatno ću ići na Nordic posle ovog gamea, ali. Htio sam samo da testiram ova dva heroja, ali. Uff.